Ej, jah, moj ti. Vidi ti piše. Eto, ženo, 365. Eto, ženo. Kisne čovjek. 365 tako. Dana u godini ja radim. Sutra dan nezavisnosti i konačno sam dobio jedan dan od ove države da se odmorim. Hajde, bogati dedi, jer mi skinio noge. Hajde, pa vidi da noge odmoriš. Umorio sam se. Tako. Ali eto ima neko iz sutra radi. Bogat. Nego, ženo, šta si ima jest? Pa, šta sprema? Standardno ovako. Punjen je papriki. Sarma. Može li sarma? Ama, ženo, pa ženo, pa... Gdje je ovdje cigla kakva? Pa i mokre mi noge. Evo, stav na pad. E, pa tako, hajde. A nije, da, meni je... Da sjetim se ti, nema šta. Kćeri, malo vamo, bogati. E, tako. Ja kontro, to ti melek neki, onaj koji ti drži, da ne pokisneš. Da, tako. Pa ova... A ova meni je banja, ženo i čeri, posjeća na ovu Bosnu. No, evo i mi smo, evo, bara, tonijemo, yes. A puna krokodila. Evo, gledaj. I prljavi smo užas. I prljavi smo, pa jesmo, dobro, čeri, došao uz posla, prljave noge. Znaš, prljave noge. Znaš šta je meni ovdje jedan od najvećih problema? Što ćemo mi kisnuti koji ćemo nastupati, a gospoda koja će sjediti onaj fino vamo, oni neće kisnuti, a možda i to neki odraz, jel tako, možda i to neko ogledalo društva, ono, gospoda sjedi fino im, a ovi ljudi koji rade, koji se trude uvijek kisnuti. Ja imam jedan prijedlog, da sutra ne budu kišobrani za publiku, pošto publika neće kisnuti, nego da bude za nas, tako koji učestvimo. Naravno, doći ćemo i reći ćemo, super, šta ćemo, ja ne budem kisnuti. Nije mi glava. Hajde, obuci me, da se ne navladiš, pošto mislim, i hladna. Hajde, obuci. Ali treba i ovdje kišobran. Pošto ja vjerujem, ili tamo, ne, tamo treba suncobran, pošto će tamo važni ljudi da govori. Da. Tamo treba suncobran za ovu govornicu gdje će važni ljudi da govori o Bosni. Sreće pa nas ovo sunce obasje. Sreće. Počeo sunce, konačno. Kako kaže je... Obuđi. Sidran u Doli Bel, hoće li sunce ikad u ovoj našoj zemlji zasjest kako treba, a ne ovo vještačku? Dobro, pa ti nisu šuplje čarape. Nisu šuplje, sreće. Sreće. Pa ništa, eto, šta nam preostaje? Ali ova kada je naša realnost, stvarno. Tako. Evo, ova je banja, realnost. Odraz, naša. Ništa, hajme, pozdravimo, ženo. Pozdravimo publiku, pozovimo ih sutra. Ne, znači, u tri sata dođite. Ako Bog da. Ponesite nama kišo dana, vama neće treba. Dođite, hvala sunca, brane. Se. A da dođu... Ne morate se utopiti, bit će vruće. Da dođu i ovi zvaničnike. Vi se utopite, a nama poneste kišo brane. Tako. Ali da pozovemo i ovi zvaničnike. Ne moraju nositi kišo brane. Pa ja. Samo vi dođite. Dođite, u tri sata, jel tako? Tako. U tri sata, eto, dođite, podržite nas. Ćao. I ako Bog da nekakvih para da... Saniramo. Da ovo saniramo. Yes. Yes. Ili kakvu antikišnu dovu, što je ona, što mora padat kiša? A ne, to bi trebali... Što pada kad je šupalj krov? Stvarno kiša, niđe veze. Ne, to je ženo, to je Burhan Šaban kišna dova. Ja. Ali mogli bi večeras svi zajedno da volimo, da sutra ne bude padalo kiša. Tako. Yes, da jednu večeras dva rekata klanjamo. Da ne bude sutra kiše, kako bi mogli i učesnici, a i oni koji nas gledaju da ne kisnu i da budu. Pa bar da za dan nezavisnosti, da ne pokisnu. Pozdrav, Raja. Da budemo nezavisni. Vidimo se u tri. Ćao. Aj, ženo, sad